Стоп болештинама Ненада Алексичаша. Реперове бивше се удружиле, па затражиле помоћ у шалју га на лечење. Ненад Алексичаша и не слути шта се дешава у спољном свету. Вања Игњатовић, бивша супруга Ненада Алексичаша, јуче се огласила путем Инстаграм профила, где је затражила помоћ, односно замолила некога да стане на пут реперу и његовој новој избраници Мјони Јовановић, који је свакодневно споминју у реалитију иако Вања није део истог. Међутим, јавност је изненадила Тара Симов, која је одмах ту Вањину објаву поделила, уз исти коментар. По свему судећи, Ненадове бивше су се сада удружиле да би заједничким снагама победиле ша с обзиром на то да репер не престаје да их коментарише и то у негативном контексту. И молим да Ненада Алексича и Мјону Јовановић неко мало опамети и објасни да ја нисам с ним у вези, па да моје име не испуштају из уста. Доста више с лажима и болештинама од Ненада Алексичаша, репера у покушају. Надам се да ће потражити стручну помоћ јер му желим од срца, написала је Вања Игњатовић сурово на Инстаграм сторију, а Тара је ову објаву поделила на свом Инстаграм профилу.